sunčano i vedro nebo ostružničko. Wow, velcome aboard, kako zvuči lepo. Wow, baš super, velcome, ribo. Ovo je riblji restoran izgleda, a? E, znaš šta, idemo nešto da jedemo, pošto smo se već rešili žena. Aha, mogli bi. Ako hoćete se rešite žena, uplatite i časne skakanje s padobranom. Ne, ne znam, to treba da imaš srce ko kuće da skočiš tada. E, hvala ti, Cecu, na ovom savjetu. Srce i još nešto. Da. Dobar savjet kako da se rešimo žena, da, znači. Da, ona bi trebala se zove Saveta, ne Svetlana. Da, vidi kako zadovoljno trlja ruke, a? A, Ceco, da li bi ti skakala s padobran? Ne znam, padobran, to treba da... Ne, nikako ne, definitivno ne. Ja skijam, da, ja dobro skijam, ali znaš kako, dugo nisam stala na skije. Gdje se sad ja odem na skijanje, odem na Kopaonik, recimo, i padnem, polomim se, kako ću posljedivno posao? Pa kako, imaš autobus? Da, kola, da. Evo i muž je tu, on će te voziti. Pa ko će ako neće muž? Da, ko će, svašta. Bije mama, u Mišelinka. Gurno je muž na skijanje. Pa dobranstvo, ne. Ne, možda. Skijanje, možda prođe. Neki blagi slalom. Ovaj vele slalom! Ovaj slalom vele! Abre lele! A jel voliš konje, Ceco? Ej, volim ja konje. Voliš? Da. Pa konje je jedna plemenita životinja, čovekov najbolji prijatelj. E, zar nije pas? Pa kako pas, čoče? Psa ne možeš da jašeš, a konja možeš. Ja volim jakanje, ali jakanje po mužu, znaš, po glavi, po novčaniku, po svaka žena. Da. Daj za ovo, daj za ono, mučenik, isprazni ja njemu novčanik. I kad ga uvatim za kosicu pozadnje, znaš kako, mora da popusti, nema. Spušta repit samo zbog žene. Pa nego kako bre, da. Pa. Nego mani se priče, gde je ona riba? A, koja riba? A da, mi smo došli zbog ribe. Da. Ima ko da peca ovde ribu. Ko pecaš ribu, kao pa te drme taj adrenalin. Ja se mislim da daj ko beži tamo. Međutim, ono, stvarno bakat. Jesi. Znaš kad osjetiš ribu, bribu. Jesi. A kad se kotlić krška? Da. A? Ja, neverovatno je stvar, ja ne znam da li ti znaš, on zna. Ja lepo spremam ribu, ali ne volim da je jedem. Nešto vuče. A, ima ko voli. Ajmo, po, bravo, Ceca. Ja ne volim da pecam, ali volim da jedem. Ušto su, dobre, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ovo je kit, bre, vidi koliko je kit. E, ovo sve je posluženo. Vidi, ovo je što... Ovo su bataci, rebarca. Riblji bataci. Riblji bataci. I riblja rebarca. A ovo su riblji ćevapi. Tačno. Ko je bre upeco sve ovo? Ko je pecaroš? Moj suprug je pecaroš. Ja sam se jedno vreme ljutila što je on stalno išao na pecanje. Međutim, kada sam prvi put došao na Savu i kada sam prvi put osetila udarac ribe na štapu, ja sam zavolela to. Znači, odgovor na vaše pitanje, moj hobi je pecanje. Sunčano i vedro nebo. Ostružničko. Šta ti je bre, to si već rekao. Pa ponela me emocije.